Na izbore se sprema i Srce, koje više nije pokret, sad je stranka koja ima izabrane organe izabranog predsjednika Zdravka Ponoša. Interesantno, svi potpredsjednici ove stranke su doktori nauka, a među njima ima i poznatih imena, na primjer Duško Lopandić, Bojan Dimitrijević, Slobodan Cvejić. Puna je bila sala kulturnog centra, bilo je puno i gostiju. Šta su od planova o rušenju vlasti mogli čuti? O tome, pored ostalog, razgovaram večeras sa predsjednikom stranke Srce, Zdravkom Ponošem. Dobroveče, hvala vam što ste ovdje. Gospodine Ponoš, moramo krenuti ipak od onoga gde gori, dakle od kosovske teme. Vi ste juče kada ste izabrani održali govor, između ostalo kazali ste ovo je krah kosovske politike. Jel vi verujete, odnosno mislite li da je Srbija umešana? Srbija kao država je umešana sa ovom činjenicom što ako nije aktivno učestvovala u ubacivanju, sponzorisanju, naoružavanju neke grupe, onda verovatno ipak nije dovoljno dobro čuvala tu administrativnu liniju, jer sigurno je tu došlo do nekog prometa. Srbija je umešana na način što celu tu priču medijski nije dobro hendlovala. To je ipak jedan krizni menadžment, medijski u najmanju ruku. I, nažalost, Priština taj deo bitke dobija mnogo uspešnije ovih dana i koristi svaku priliku da nadigra Beograd. Beograd se ponaša dosta nevešto u celoj priči. Gledao sam vaše priloge koji su išli pre toga i čini mi se da je to rađeno dosta traljavo. I današnja konferencija za štampu i ministar odbrane i načelnika generalštaba i Petkovića nisu dovoljno uverljive. Ja bih volio da je sve to istina. Mnogo bi to dobro bilo za ovu zemlju, ali neke stvari nisu dovoljno uverljive. A šta da radimo ako je tako? Izvinjavam se, ali to svakako ne dovodi u pitanje. Šta da radimo ako je tako i ako država bude označena kao država koja sponzoriše terorizam? Kako se onda dalje? To znači ako ne bude tako kao što oni tvrde, ja bih voleo da bude tako kao što tvrde državni organi Srbije, da Srbija nije umešana ni na kakav način. Ali i činjenica da je građanin ove države, a Radojičić je i građanin ove države, preuzeo punu odgovornost, opet postavlja pitanje šta ova država radi s njim. Kaže Vojsilović, on nikad nije bio tamo, nije vežbao gađanje, nije bio na poligonu. Kaže, zvali su ga, nije se odazvao. Izgleda da su ga zvali u rezervu, nije se odazvao. Šta je, su slali vojnu policiju poslije da ga privede na tu vežbu? Jesu ga tužili što je odbija vojni poziv? Kaže, nije nas briga što on radi na svom imanju. Kako to sad nije briga? Da li svako od nas može u svojoj bašti da vežba gađanje? Kako je to objašnjenje? A zašto ste rekli juče da je za istinu o događanjima u Banskoj najvažnije da Radojičića posluži zdravlje? Pa zato što Radojičić očigledno mnogo zna. Čovjek je preuzeo odgovornost, bez obzira da li je on sam i jedini, što je gotovo nevjerovatna stvar, odgovoran ili po komandnoj odgovornosti ima neko iznad njega ko je odgovoran. On sigurno nije čovjek koji je donosio političku odluku za vojno organizovanje. Neko drugo je donio tu odluku. Ako je doneo u funkciji potpredsjednika Srpske liste na Kosovu, čija je Srpska lista, ko je organizovao, čija je ona filijala, to su sve važna pitanja. Ali ja sam tada rekao još jednu važnu stvar. Najvažnije je da mi saznamo istinu. Ako se prihvati ta teza od strane moćnih međunarodnih igrača da je Radojičić jedini kriv, onda je to najgora moguća varijanta. Ja ne verujem da je on čovjek jedini kriv. Ako oni to prihvate, to znači da su napravili neku nagodbu sa onim koji je isto tako kriv, koji mu je dao politički mandat da radi to što radi, i to onda možda bude samo na štetu Srbije. To je najgori mogući scenariju. Važna je istina, da bi došli do istine, važno je da njega posluži zdravlje, da izađe pred nadležne organe i dobro bi bilo da to budu samo organi Srbije. Bojim se da stvari ne idu samo u tom smeru. Dobro. A ako mislite li da će ova sad situacija da se odrazi i na podršku SNS-a, što sada prelazimo na temu izbora, te da će vama kao opoziciji biti na izvestan način olakšan posao? Može li biračka baza SNS-a da proguta sve što se desilo i da Vučić izađe neoštećen iz toga? Pa ta baza može da proguta mnogo šta. Ali ja ne želim da mi avanzujemo kao opozicija na ovoj temi. Ovo je strašno štetno za zemlju, za interese zemlje. Bolje bi bilo da mi ostanemo uskraćeni na sljedećim izborima, a da se ovo nije desilo. Ovo pravi štetu zemlji. Međunarodni ugled zemlje je oštećen. Vučićev nastup na CNN-u je u stvari pravdanje. I on je shvatio da je vrag odnio šalu. Njegovo pravdanje u razgovoru sa Blinkenom je isto ponižavajuće za ovu zemlju. Povlačenje vojske, objašnjavanje Vojsilovićevo danas da tamo ima malo vojske i da su oni to ovako i onako naredili da se povlači, to je strašno. Usput objašnjava ministar odbrane da je vrhovni komandant naredio, mi bi ušli na Kosovo. Pa dobro, to što naredi taj koga ti zoveš vrhovni komandant mora da se izvrši.
ali se nadamo da nije toliko nerazuman čovjek da bi tako nešto naredio. Ta tvrdnja je potpuno neprimjerena. Čemu ona služi u ostalom? Dobro, u ostalom Vučić je rekao da nema nameru da šalje vojsku. Pa do sada je celo vreme ponašao se i davao takve izjave koje su izgledale kao, evo, samo da mi to padne na pamet i odnosno mi tamo. Sad kad su mu iščupali uši, sad se malo smirio, pa kaže, ne bih ja to nikad. Šta biste vi kao opozicija s Kosovom? Teško je danas uraditi ono što bi uradili s Kosovom prošle godine, zato što Kosovo više nije tu gde je bilo prošle godine. Ja sam se pripremajući za našu jučerašnju skupštinu podsjetio šta sam pričao na našoj skupštini kad smo pravili pokret. Tada su stvari bilo mnogo bolje. Umeđu vremenu je svašta nešto loše urađeno za interes ove zemlje. Vučić neke stvari nije potpisao, tvrdio da nije ni prihvatio, a onda je tumačeći zašto su propali razgovori u Briselu rekao da se nisu složili oko redosleda implementacije. Čega? Ako ništa nije prihvatio. Prihvatio je izgleda. Ostalo je samo da se vidi kojim redosledom, da li ovo ili ono pre. Ako je to međunarodna pravna obaveza, stvari više nisu bile gde su bile prošle godine. Ekstremno je važno da ova vlast ode da bi ono što je ostalo, što nije upropašćeno, da bi se spasilo. Svaki dan dalje je sve teži. Kako će ova vlast da ode? Šta je plan? Ili mogu i pre toga još i ovo da vas pitam. Zašto je Zdravko Ponoš rešio da osnuje svoju stranku? A nije mogao da vidi sebe ni u jednoj od stranaka, evo i sa ovima sa kojima sarađujete, sa DS-om, sa, ne znam, Zelenima, nego je li to potrebno? Bilo ili zašto je bilo potrebno? Mi smo razgovarali na tu temu kad sam ja ušao u predsjedničku kampanju, ako se dobro sjećam, šta će mi to u životu? Otprilike na to se svelo to pitanje. Ja sam otišao bio iz stranačkog života i onda sam na poziv ljudi do čijeg mišljenja držim prihvatio to kao jednokratnu stvar da odradim tu predsjedničku kampanju, znajući da u tim uslovima gde se Dačić ne kandiduje, ja ne mogu da pobedim, odnosno neće biti drugog kruga. Ali sam smatrao da je to moj doprinos opoziciji. Ja sam taj doprinos dao, napravio sam solidan rezultat i kao posljedicu toga sad u parlamentu sede neki opozicionari koji tu ne bi sedili, a ja ne sedim jer nisam ni planirao, nisam ni tražio taj mandat. Ono što se dešavalo tokom te kampanje i malo posle kampanje me motivisalo da kažem, čekaj, pa nema što tako da prođe. Ja sam dao svoje ime, svoj ugled, učestvovao sam u tome i sad kao to je bilo to, idi ti tamo, a mi ćemo ovo da smandrljamo. Pa nema što da smandrljate. Čekaj, sad je i to pitanje nekog obraza i časti i onda smo pravili tu organizaciju, to dosta dobro ide za ovu godinu dana i rekli smo idemo korak dalje, da napravimo političku stranku, niko to tako nije radio jako dugo godina, skupljanjem potpisa, svi su nešto preuzimali, preimenovali i to je bilo uspešno i sad smo tu gdje smo. Dobro, i šta je plan? Pa ne izađemo na sljedeće izbore, kad god oni da budu, moramo da budemo spremni za to. Treba naravno da se borimo za izborne uslove. Nisam optimista da ćemo imati mnogo bolje izborne uslove nego što smo imali. Bojkot je proban kao sredstvo, dao je neke rezultate. Izgleda da je raspoloženje u opoziciji, da bojkot više nije optimalno sredstvo za borbu. Ja sam već više puta govorio šta mislim da je dobar pristup. Svakako, najbolje bi bilo da smo se dogovorili sa režimom, da je režim prihvatio da je stanje u državi očajno i da pravimo neku prelaznu tehničku vladu, da stabilizujemo zemlju. Da su to tada prihvatili, ne bi imali ovo što se dešavalo sad u Banjskoj Cibli. A čekajte, kako se to uklapa u ovo što, ako se ne veram što ste juče rekli, da ni jedna prava opozicija ne bi sarađivala sa ovim režimom? Da, da, objasnit ću to. Ne radi se to o saradnji. Ovdje se radi o razumevanju da je država dovedena u očajnu situaciju. I ovo u Banjskoj se ne bi desilo da smo pre toga napravili tu vrstu sporazuma da formira u prelaznu tehničku vladu koja će pripremiti zemlju za prave izbore. I ne bi se igrali vojske, ne bi se igrali rat. Druga mogućnost je bila da to isto uradi opozicija bez vlasti, a vlast očigledno neće, da se dogovori da ide u najšire mogućem formatu i da kaže ajmo zajedno sa tim oročenim mandatom dok ne promenimo vlast, pa ćemo onda napraviti izbor. I treća mogućnost je da idemo u kolonama, u kom smeru sad to izgleda da ide. A u kom smeru sad ide, pošto ovo prethodno nije slučaj, kako vama izgleda, koliko je to kolona? Meni se čini da ste vi ranije pričali da bi idealno bilo da ova prozapadna opozicija bude u jednoj koloni. Idealno bi bilo da i leva i desna opozicija se saglasi oko toga da sarađujemo oko svih tehničkih stvari koje nemaju veze s tim kakvi smo ideološki. Idealno bi bilo i da se dogovorimo o nenapadanju, poneko spoticanje, to je okej, ali da ne budemo fokus jednim drugima. I idealno bi bilo da grupisanje bude tako kako istraživanje neko relevantno ili više istraživanja pokaže da najviše povećava izlaznost opozicionih glasača i da daje najveći rezultat u zbiru. Pa poslije ćemo se zbrajati posle izbora. Šta koči taj scenarij? Pa iskreno, stranka Srce nije u parlamentu, kao što znate. U ovim razgovorima o raznim modalitetima mi ne učestvujemo u tom formatu, a taj format je napravljen kao ekskluzivan i zatvoren.
Mi razgovaramo sa onim strankama s kojima smo uspostavili viših oblik saradnje, to je Zajedno i Demokratska stranka. Nemamo pristup tim razgovorima u parlamentu. Sačekat ćemo da vidimo šta će biti. Mi ćemo spremni da idemo na te izbore u svim modalitetima. Od toga da idemo sami, jer ko može sam, može i s drugima, pa do toga da idemo u nekoj od kolona. Zavisi kako će se kolone formirati. Vidjet ćemo u kojoj se mi najbolje osjećamo, ako stvari budu išle u tom smeru. Dobro. Da li na spisku vaših pozvanih gostiju treba tražiti problem zajedničkom nastupu opozicije? Meni se čini da su tamo bili svi. Jeste zvali SSP? Mi smo zvali sve, osim, čini mi se, jedne nešto veće parlamentarne grupacije ili stranke. To su zavjetnici, razlog je samo zato što ja nikoga iz te stranke ne znam. Nikad ljude nisam sreo, znači nemamo ni privatan odnos, to je sticam. Sve ostale smo zvali, sve prije su opozicije. Ali su bili Đilasovi? Nisu bili, pa znate, ja mislim da je vest... Ili to, znate zašto vas to pitam? Zašto se vrlo često stiče utisak da je tu jedan od problema da bude jedna kolona zapravo relacije vaše grupacije koju imate prema Draganu Đilasu i obrnuto? Znači, ja vam kažem, mi smo pozvali sve, osim to što sam rekao i rekao sam koji razlog, jer smo zvali i stranke sa desne strane. Bili su predstavnici i novog DSS-a. Boško Obradović je poslao poruku, izvinio se, rekao, imaju glavni odbor i... Znate, to mi je ko svadba, na kraju je važno ko je bio tu, da bi svadba mogla da se desi, treba da budu mladenci, treba da budu kumovi, da bude pop ili matičar, mi smo sve to imali juče. Da vas interesuje ko je ko sad tu. Da, izvolite. Pa dobro, mislim, naravno, mladenci smo mi koji se to najviše ticalo, kumovi su ovi koji su bili najbliži jer imamo viši oblik saradnje, to je DS i Zajedno, gosti od koji su neki došli, neki nisu, su ostali iz političkog spektra. A pop ili kumovi su mediji. E sad je tu, znate, popovi znaju da se malo podnapiju, pa zaborave koga su venčali. Mi smo imali juče tu nevolju da smo imali četiri medijske ekipe iz slobodnih medija, od kojih su neki kad su se vratili kući zaboravili koga su venčali, ali nema veze, popravit ćemo. Da, evo. Imam još jedno pitanje. Kako procenjujete da će, evo sad, budu izbori, po tim istraživanjima koje sada postoje, vrlo je teško oboriti režim Aleksandra Vučića, osim ukoliko sad nešto se ne desi, baš ne budu sankcije ili ne znam nija šta, procenjuje se da će njegova stranka ići oko 30 i nešto odsto. Ko je u sljedećoj vladi? Pa u sljedećoj vladi u koju bi činio sadašnji režim, kao što sam rekao juče na našoj skupštini, sigurno neće biti niko koji je prava opozicija. Juče sam i to rekao da postoji u ovom momentu neke dve važne teme. Postoji naravno niz važnih tema i socijalne i ekonomske, ali ove dve, ko je za Evropu i ko je za Kosovo, one su postala nekako važne u ovom momentu i gotovo nema niko na političkom spektru ko ne kaže važnije mi je jedno od drugog ili važno mi je jedno i drugo. Nema niko kome ništa od toga nije važno. Svako kome je važno nešto od toga, a što je ovaj režim prokockao je obe stvari, ne može da sarađuje s ovim režimom. Svako onaj ko uđe s njima u vladu, ako oni budu u situaciji da formiraju vladu, je izdao opozicione glasače, ako je nastupio kao opozicija. Hvala vam što ste bili gost. Vidimo se još kada krene izborna kampanja. Zdravko Ponoš, predsjednik stranke Srce, bio je gost Dnevnika.